Ti si učestvovao i tvoje, da tako kažem, aktivnosti ili zasluge kada su volonteri u pitanju bile su značajne. Onako iz daleka, sad drugi vode računali, ti kao mlad čovek, volonteri očigledno u ovom trenutku rade dosta, ali moraju i oni da se čuvaju. Svakako, ja sam njima održao kratku obuku u gradskoj upravi. Što se tiče udruženja građana osveženje, preko 60-ak volontera su se prijavili i za sada je volontera sasvim dovoljno, čak i više, pošto znam da grad ima oko 150, ispravite me ako grešim, vi raspolažete tom 170. informacijom. 170. Da. To je sasvim dovoljno broj volontera za sada, međutim, pošto situacija ne može sa sigurnošću da se predvidi kako će biti, ukoliko pandemija uzme, jel tako, neki širi mah, kako bi rekao, ti volonteri su tu na čekanju i na raspolaganju kriznom štabu. Ono što ja imam informacije je da svako ko pozove, a u okviru, jel tako, razumnih servisa, te servise i dobija. Što se volontera tiče, mi smo održali obuku gde smo im rekli da ne trebaju iz ruke u ruku uzimati stvari od starih ljudi, da ne trebaju predavati kese iz ruke u ruku, to se negde poštuje, negde ne. Mi skrećemo pažnju da su maske obavezne, jer, kako bih vam rekao, nikako ne smemo čak ni iz dobre namere učiniti situaciju još gorom, a to je to da mogu biti neke stvari u trgovinama kontaminirane, kese. To sve prolazi kasu, prolazi same volontere koji, kao što znate, sami simptome ne mogu da prepoznaju, čak i ukoliko imaju virus u sebi, ne mogu da prepoznaju te simptome odjednom, ali trude se devojke i momci na tome im svaka čast. Nadam se da kad prođe sve ovo, da će se njih neko setiti, ne u smislu nagrađivanja ili bilo čega, ali barem da ih poimenice pomene i da to bude značajno. Ono što ja njima nisam rekao, volonterizam kao društveno korisna stvar je zaista lepa, ali u razvijenim zemljama, ukoliko želite da radite u nekoj nevladinoj međunarodnoj organizaciji, pa i u privatnoj kompaniji, a u CV-u imate navedeno da ste volontirali društveno korisno na bilo koji način, a naročito u kriznim vremenima, to mnogo znači. Nadam se da će poslodavci gledati to u budućnosti, ko je se kako odnosio prema društvu kad je društvo bilo najpotrebnije.